Poštovani roditelji, nisam se u zadnje vreme obraćao, tako je savjet roditelja, kaže da me sačuva i amnestira. Večeras vam se obraćam. Po milioniti put. Jedno veliko, ogromno hvala svima vama. Hvala zbog toga što se već mjesec dana borite za istinu. Ne zato što mene branite. Mene ne treba niko da brani, jer ništa nisam pogrešio. Hvala vam što se borite za istinu. Hvala svima vama i hvala mojim divnim kolegama. Poštovani roditelji, vas je pozvao na jedinstvo. Kad vas molim, to ću i učiniti i ja. Nemojte da se podcenjujemo, da se potpisujemo u kafanama, u podrumima, ovo je vaša škola. Potpišite se ovde. Još jedan put, molim vas, nemojte da se svađamo, to i čekaju. To i čekaju. Rečeno je 100 puta, sutra jedni druge da pogledamo u oči. Onaj ko se potpisuje po kafićima, kafanama, podrumima, tavanima, on zna da laže. Niko nema pravo na ikog da uperi prst i da kaže on je manje loš roditelj, a ovo je bolji roditelj. Svi svojoj deci, vašoj deci, želimo dobro. Verujte, ovih mojih 60-75 kolega su im drugi roditelji. Evo ovako, delegacija ministarstva je sutra pozvala na razgovor. Konačno. Insistirano je da tim razgovorima prisustvujem i ja. Predlog je bio da razgovaraju samo sa mnom, što sam odbio. Da sutra ne bi bilo konstrukcije i tako dalje i tako dalje. Biće tu delegacija roditelja i delegacija mojih kolega. Prema tome, želim da znate, šta god da predlože, vi ćete odlučiti da li to prihvatamo. Niko nema pravo u vaše ime da pravi dilove i da se dogovara. Onako kako roditelji i prijatelji ove škole odluče, tako će biti. Mislim da ćemo sutra imati neke predloge. Ja ću ih pred vas izneti ovde, onako kako vi kažete i kako moje kolege kažu, tako će biti. Imamo neke informacije, pritisak je velik. Ja sam juče na savjetu roditelja izneo
neke stvari koje do sad nisam spominjao, znači nisam spominjao, izneću ih i pred vama. I budite sigurni. I onda će vam slika biti totalno jasno, kristalno jasna. Znači, molim vas, ne nasedajte na poruke. Poruke šalju oni koji se potpisuju kao miševi u podrumima. Još jednom apelujem, molim vas, ali molim vas, ovo što je Miletić pokazao, to Srbija nije videla. I nemojmo dozvoliti da ova silna energija koja traje već mjesec dana, da vas deli i da nas deli. Nikad više prosveta Srbije neće biti kao do pre mjesec dana. I ne treba da bude jer je bila nikakva. Razgovarajte sa svojim prijateljima koji drugačije misle i oni sa vama, putem argumenata, nemojte kad vas molim. Ovo bi bio teški poraz. Teški poraz za sve nas. Da se svađamo između sebe, da se popreko gledamo. Ova škola treba da živi i narednih 100 godina. Ne damo školu! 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 Mjesec dana držimo čast demokratije za celu Srbiju. O tome što nam se ne oglašavaju moje kolege iz ostalih škola, to je njihov problem. To je njihov problem. Prema tome, roditelji, ljubim vas sve zajedno. Hvala vam puno na ovom času demokratije koji traje mjesec dana. Sutra se čujemo. Imaćete... Nijednu odluku niko od nas ne sme da prihvati bez vašeg odobrenja i časna reč, nema šanse bez vašeg odobrenja da se reši ovaj slučaj. Hvala još jednom.